Uz ratne igre, na raskršću, hajde da se volimo i mnoge druge hitove, oni su već 40 godina mezimac niške publike. Važe za lokal patriote i bend koji obeležio nišku jugoslovensku rock scenu. Po tradiciji, grupa Kerber obeležit će svoj jubilej u Nišu 11. juna na letnjoj pozornici, a danas o tome razgovaramo sa frontmenom benda Goranom Šepom Galetom. Dobar dan i hvala što govorite za 15 minuta. Dobar dan. Evo, prvo pitanje da vas pitam, da li je moguće da u 15 minuta stane 40 godina rada i stvaralaštva? Da li da odgovorim pokretom glave? Da. Pa nemoguće samo začutati i razmisliti šta se sve događalo, kamo li reći. Da. Evo da se, verovatno, ljudi već znaju, ali je lep povod, pa da se malo prisjetimo i vaših početaka. Kako se rodila ta vaša ljubav prema rock'n'rollu i kako je oformljen band Kerber? Pa svako je imao neki svoj put. Ja sam put imao po starijem bratu koji je imao band i zarazio me gitarama, zvukom Beatlesa, Bee Geesa, kasnije Rolling Stonesa i svega toga. Ploče su se u to vreme kupovale i bio si neko ako si slušao tu muziku zapadu, odnosno ako si slušao rock and roll. Kao mlad, normalno da me je interesovalo da budem ja deo svega toga. Na istoj ovoj letnoj pozornici sam gledao, mislim da su to Siluete bile, ovi stari muzičari znaju o kom se radi. Sam baš bio klinac, ali sam uspio da se uvalim sa bratom i njegovim društvom koji su bili tinejdžeri, da me odvedu na koji isplakao sam kod majke. Što plačeš i onda majka dođe kao Franjo, pa vodite i Gora na to gde ste pošli. Ne znam vidim. Što to nije bilo za mene. Tu je bila jedna crvena gitara, stajala na stalku i čekao sam da se pojavi bend. I nisam znao kako to može da se čuje. Ja mislim po sadašnjem iskustvu da je to bila Fender gitara Stratocaster, ali ja tada to nisam znao. Ja sam sad samo gledao i više nikog nisam primećivo i došao je čovjek sa kosom, uzeo gitaru, udario prvi zvuk. Ja sam onako zanemao, pala vilici i rekao sam, ja moram ovo da imam, ja moram ovako da sviram, još kad vidiš da on ima moć prema publici, da on vlada sa energijom cele ove pozornice. Ništa više u životu nisam poželio nego to. To je moj način kako sam se ja zarazio time. Slično, verovatno i Tomica i Bane, nikad se s njima o tome nisam pričao. Ali uvijek smo negde morali da čujemo da nas to povuče. I mislim da je to sve išlo kroz uši. Ne kroz oči, nego kroz uši, dođe do srca i osjećaš taj ritam rock'n'rolla, to pucanje, tu snagu. I želiš da budeš deo toga. I evo, na samo par dana smo od vašeg velikog koncerta, jubileja. Pretpostavljam da je u ceo taj period stalo mnogo uspomena. Šta biste vi danas ove distance rekli Galetu od pre 40 godina? Da ja, kažem opet, mnogo je kratko vreme da se sve to kaže. 40 godina s ove distance možda meni najinteresantnije što sam ovih dana gledao naš prvi koncert u muzičkom klubu 81. Kad smo bili neki početnici, neko ko je neispunjen, neko koga zna samo grad i okolina, smo po tim gatirijadama tu pobeđivali i trudilo se da smo dobar band. Muzički klub je bio prepun. Ja gledam to sa VHS kaseta u to vreme, gledam te ljude koji su među vremenu i porasli i nestali, nekih ima, nekih nema, neko je umro, nekog više nigde nema, ocelio, pojma nemam. I kad gledam tu masu hipnotisanih ljudi koji su bili ispod, i gledam nas sa koliko energije smo mi to svirali, kako smo uživali u sebi i u toj publici, gledam obezbeđenje koje nije imalo nikakvu šansu sa publikom koja je u talasima se ljuljala i mislim da je premali prostor bio za to vreme. I tada sam se prisetio našeg ponosa, naše sreće posle koncerta, mi smo tako likovali dole u garderobi, spram godina. Mladi, 20. godina, kažem, momci koji tek treba da krenu život, imaju već nekakvu lokalnu slavu. Tako bi je nazvao, ne više toga. Nekakva lokalna slava. Mi smo se tek kasnije dokazivali u Subotici i na drugim mestima. Pobedivši u Subotici smo postali jugoslovenski band. To je 83. tako? 83. Da se tad nešto za nas čulo, onda smo već imali druge apetite, onda smo hteli ploču. Mislio da vredimo. To je nama bila proba da vredimo. Ta Subotica da nije prošla, Boga mi, ne znam koliko bi još energije i volje imali da teramo našu priču. Već smo mi tu dobro terali
od nekih 79. sa Stomacom poznajem, dobra grupa Top, pa tako dalje, pa smo svirali, svirali te klubove, uživali u rock'n'roll na taj neki drugi način. E, onda je trebao taj kvalitet, ta stepenica veća. Jednostavno, da li to osjetiš trenutak ili ti to neko kaže, ja to više ne mogu da savladam u sebi, ali je bio trenutak da krenemo da uradi nešto više sve. Dok smo još kod tih koncerata, iza vas je preko 1000 koncerata, da. I za Nišlije neki od najznačajnijih su oni na fudbalskom klubu, na stadionu fudbalskog kluba Železničar, u hali Čair, domu vojske. Kakve vas emocije vezuju za te koncerte sa niškom publikom? Svaki ti koncert nosi svoju priču. Ovaj poslednji u hali Čair je isto impozantan. Mi smo se posle puno godina praktično vratili opet na to živo sviranje tih dimenzija. Jer jednostavno ratovi nam nisu pogodili. Mi smo ostali jugoslovenski bend i svaki nemir smo osjećali nekako drugačije, emotivnije. Jednostavno, nama ne odgovara mali prostor. Ja lično ne mogu, strašno mi je žao kad vadim pasoš. Ja nisam navikao da vadim pasoš kad idem u Crnu Goru, u Makedoniju, u Hrvatsku, bilo gde, već kad sam morao prema drugim zemljama, da, ali ovo mi je nešto nevjerojatno, svaki 100 km neka identifikacija ko si, šta si. Tako da, nisam se bavio rock'n'rollom da bi imao granice. Jer ja smatram da muzika ne smije da ima granice i da sam ja deo muzike i tako sebe doživljam. Razočaran sam svim tim stvarima i ujedno nismo imali uopšte nekakvu želju da radimo velike turneje. Malo smo se učutali i onda smo se opet podigli kroz par nekih sviranja, koncerata, videli da nam je mesto i dalje da radimo i želja nam je bila svakim danom i svakim godinom sve veća i veća. Tako da od 2011. krećem opet da sviram aktivno, pa po tome pamtim taj koncert koji je bio stvarno opet dokaz potrebe ovakvog benda. Odatle na ovamo puno koncerata po celoj zemlji i u bivšim republikama, svuda ispoštovani, svuda se pevaju ove pesme, što je dokaz da ti nisi samo brend ili neka moda, trenutka ili tako dalje, nego nešto što ima vrednosti. Doduše, svaki autor misli da vredi ono što iznjedri, što uradi, ali vreme ti pokaže, vreme je svedok svega toga, vreme je jedini pokazatelj da to vredi ili ne. Znači, mi možemo biti u zabludi, vreme i publika, oni ocenjuju da li ti je mesto tu pred njima ili ne. Kad to saznaš, onda se vodiš time, onda verovatno uživaš u svem ovome što si do sada uradio i to je ovih 40 godina. Pa ja čak, eto, to i odgovaram i pitam sam sebe, čak smatram da mi u zadnjih 10-15 godina tek doživljavamo ono što jeste smisao našeg postojanja. Jer u prvih 20 godina smo mi bili malo i moda, neko ko je novi, znači novi bend, nova neka frizura moja, neki klinac koji eto čupa pa eto peva visoko, ovaj gitarista dobar i tako dalje. To je moda. Sad smo mi ljudi koji to više ne dokazujemo, nego to nosimo kao breme, odnosno mi moramo da dokažemo svoje vrednosti koje se od nas očekuju. Tako da uz to i uživamo u putovanjima. Opet se vraća onaj deo rock'n'rolla koji nas je i zaneo u sve to. To je putovanje, skitnja, priče one noćne, nespavanja i tako dalje. Turneje. Da, turneje su stvarno sastavni deo svega. Turneje mi strašno fale. Da. Ali turneje su... Dobro, tu je verovatno malo i korona uticala. Odavno zaboravljena stvar, to ide na zapadu, to stoji gde je mnogo novca i mnogo tih ljudi koji to sve prate i oni nemaju te ograničenje koje imamo mi, tako da njihovi spotovi od 5 miliona eura i naš spot od 200 eura ne može. Tražimo da bude isto. Neće, mi idemo na energiju i na neku caku svoju, a oni će ići na neku svoju kintu i nemaju granice u produkciji svojoj, u slušanju, televizijskim spotovima i svemu tome. Tako da tu je osnov svega toga da li možeš imati turneju ili ne. Mada mi jesmo na granici da skoro da imamo turneju, jer ove godine 20. koncerta već ima zakazanih i čak ima koncerta po 3-4 dana, dan za dan. To smo i ovih prethodnjih godina imali i to podsjeća na one turneje koje su bile po 20 dana, baš putovanje, izlazi se iz hotela, iz kombija, iz kola. Jedno ludilo to tamo, ne znaš ni gde si, šta si. Možeš da pitaš menadžera u kom si gradu, super. Meni je to radilo uvek, ja nisam htio da budem u šablonu, niti da budem dirigovan, da sve znam. Ne želim ništa da znam, želim samo da pevam.
Da, pretpostavljam da je kroz tako dugu karijeru bilo dosta i uspona i padova i da je često bilo teško, da niste imali dovoljno novca, uslova, da ljudi možda nekad nisu prepoznavali vaš rad. Kako ste kao bend prevazilazili takve situacije? Koji period vam je negde bio najteži? Tvrdoglavost je stvar da prevaziđeš sve. Znači i vera u ono što radiš. Normalni su padovi, u rock and rollu pogotovo, mnogo novca treba za sve što zamisliš, a nema ga toliko koliko ljudi misle da se lako dolaze do novca. Mi do novca smo dolazili samo stvarno sviranjem i kroz te turneje. Kako celu priču objasniti, ja to sad, mnogo vremena treba za sve to. A šta vam je bilo, kao, je li imate neki period gde je stvarno bilo teško, gde ste možda razmišljali o tome da kao period prosto stavite? Period je vreme ratu. Aha. Zato sam malo prezastao da vidim šta mi je tu najteže. Vreme ratova je vreme kad ne radiš. Nešto se nije putovalo, nisi imali želju da uđemo u studiju. Znači jednostavno staneš, ne želiš da sviraš. Eto, to se pojavilo tih 90-ih godina. Jedna kriza i produkcijskih varijanti i opšte taj posao je ceo zamro. A mi postavimo radi žive svirke. Znači, mi nismo ljudi koji sede kući pa ono jedan pravi pesmicu na kompjuter i zadovoljim sam sobom i ne znam ni gde da izda to ni šta da radi. Mi to želimo da sviramo, želimo da putujemo, da to dokažemo. Tako da, to je najteži period. A iza toga je krenuo ovaj period kada mi, ja bih rekao, ubiramo ono što smo radili prethodnih 30 godina, znači zadnjih 10 godina stvarno već možemo da imamo i svoju cenu i imamo svoju publiku. Čak je kod menadžera vrlo interesantno, stojimo u samom vrhu kod njih u cenovniku i u korektnosti posla i u publici koja dolazi da nas isprati. Jer pomalo je samo hvaljenje, ali mi nigdje nismo imali ispod 3000 ljudi. Čak i po selima 2000 ljudi, to je malo impozantno. Znači, tamo da su ljudi misli kao neće niko doći, da, došli su. Da. Ja vam moram reći, da bi potvrdio to, Stara planina prošle godine, to je bilo jako izazovno. To su Rsavci, selo i Visočka Ržana, tako se kaže, Ržana. Vjerovatno ržanje nekih životinja gore i tako dalje. Nigde ničeg tamo nema. Ali su se pojavili ljudi iz Beograda koji su kao komuna naselili ta sela i krenuli da gaje ovce. I meni je cela priča bila interesantna, to su mladi ljudi sa 35-6 godina koji su tada krenuli sa desetak ovaca, sad i hvala Bogu imaju 1400 ovaca. I sad ozbiljna farma sa mlečnim proizvodima, sa šarplanincima koji čuvaju ta stada. Mene i uopšte bend izazvala humanitarna akcija, njima je trebala škola koja je srušena, jednostavno napuštena sela, gore nema života, nema puta, nema ničeg. A planina je divna, planina je fantastična, ja je lično znam jer imam neke prijatelje gore i uvek se oduševljavam kad vidim prirodu koja nije taknuta, to je Stara planina. Ti ljudi su me zbunili, imao sam jedan sastanak, pročitao sam u njima veliku želju da se obnovi škola. Ja sam je prihvatio, ja uvek nešto prihvatim, možda i što treba i što ne treba, ali nema veze. I greške su za čoveka, tako da prihvatam i grešku. I onda je bilo tumačenje, ajde da se to radi u Pirotu, pa će Pirot dati nekakve pare za tu školu, rekao, ne radit će se ovde, pa ovde nemam uslova, imam uslova, kako ovde će se raditi. Sad, kako tu da se radi, ovi moji su se već, kaže, na čemu si je? Rekao, na ničemu, strašno verujem u celu priču, verujem u ljude da oni ostaju ovo, da čuvaju ovde. Tih šestoro dece, sedmoro koji se ne vraćaju na Dorćol, neće da idu nigde u školu, će tu da budu u osnovnoj školi, poslije će se spustiti u Pirot. Sve to moguće kad želiš. Sve je moguće kad želiš. Akcija je krenula tako što prvo sam sa njima koplja lomio da se donese ozbiljan razas i svetlo, pa to nema ni struje, to će jedan kombi biti dovoljan. Pa koliko očekuješ ljudi, nije bitno, nemoj da mi dovoziš za 100 ljudi te stvari. Ja očekujem 2000 ljudi, kaj ti nisi normalan. Vrlo sam normalan. Pirot je dao jedan autobus, kao neće toliko da ti izađe i tako dalje, ali rekao se ovi teret, sam pričati svoju priču. Onda je krenula akcija, jedno 12 ili 20 šlepera je izbačeno šuta iz tog dvorišta gde je tu brdo šuta. Škole nema, kuće, nema krova, nema ničeg, zmijernici neki, šta znam.
Struje nema, došla je struja, trafo je došao moj prijatelj iz Niša, uključili su to, elektrodistribucija Pirota pomogla i došla je trafo, došla je struja, došle su bine, došlo je sve živo i u trenutku kad se koncert desio, desio se tu, gde je po meni bilo nemoguće da se desi, prepoznali su ljudi, publika, to nije samo bilo pitanje, ja volim Kerber, ja volim slobodu, volim čistu planinu, volim tu ideju, volim čistotu svega toga što ste ovde uradili. Mi smo gore uradili koncert od 2 sata pod full opremom za nekih 3,5 ili 4 hiljade ljudi. A toliko, neko je rekao, pa kaže, kada je bila mobilizacija za drugi svjetski rat, nije se skupilo toliko ljudi nigde u celoj planini. Napravili ste veći uspjeh. Tako da, toliko sam ponosan na te neke ideje koje mi završimo i koje su u stvari deo rock'n'roll. To je rock'n'roll povukao sve. Ljudi su se osjećali toliko ponosni gore, nisu verovali što su doživjeli, a kompletno ono što spavanja i sve to, sve je bilo bukirano svuda, nigde kreveta nije bilo ni u Pirotu, ni nigde okolo. Znači jedna avantura za sve nas zajedno i jedna proba, da li je to to, jeste to je to. Jeste, okolo se živi ipak punim plućima i mora da imate neke ideje ako si senilan i uspavan i ako si ponovljiv. Sam sebi nisi interesantan. Dosadno živeti tako da, makar to je moje mišljenje, ne znam, možda neko voli. Da, moguće. Apropo, pomenuli ste Beograd, ljudi iz Beograda. Ako se ne varam, vi ste svaki jubilej obeležavali ovde u Nišu i jedan od retkih grupa koja je ostala tu gde je i nastala. Zbog čega niste težili ka tome da odete u Beograd, da tamo nastavite svoju karijeru? Ja smatram da je to potpuno normalno i svakom normalnom Beograđaninu i muzičarima iz Beograda, iz Novog Sada je sasvim normalno da mi u svom gradu napravim nešto veće, mnogo je praktičnije i mnogo je veći dug nas koji živimo ovde. Jer mi se sa vama srećemo tu na kafi i nismo vam neke velike zvezde s tim što nas samo poštuju. I odatle mi moramo vama da ispunimo malo veće uslove, da podignemo taj nivo koncerata, da podignemo nivo tehnički i da i drugi koji dolaze u Niš imaju malo odgovornosti, kao ipak je Kerber tamo radio, nemoj da idemo mnogo ispod toga. Da. Znači, to se dešava. A mi odavno jesmo jugoslovenski band, znači nemamo onaj prefiks Kerber Niš, nego Kerber Kerber. Tako za Kerber se dugo i po Zagrebu i bilo gde gore zapadno nije ni znao smo iz Niša. S tim što sam ja nekad to naglašavao, ne iz lokal patriotizma, nego mi je smetalo kad mi neko kaže nemoj da kažete da si iz Niša, zašto ne iz Niša. To je nekom tamo negde smetalo da otvora tu priču. Ja sam sve vreme razmišljao za vreme nastupa i normalno sam pozdravio i volio se Kerber iz Niša. Namjerno, to je tvrdoglavost neka povreda svega. Inače, nismo mi tip lokal patriotizma. Beograd je naš glavni grad. Mi volimo Beograd, mi smo uvijek dobrodošli u Beogradu. Ne ulizujem se, nego tako se doživljamo. I muzičari, svi stari muzičari nas tako doživljavaju. Mi smo ko neka braća koja ide zajedno i sviramo rock and roll. Nažalost, nemamo više tih zajedničkih događaja koji su nekad bili. Tako da mislim da je sasvim opravdana naša želja i naše moranje da budemo u Nišu maksimalni i sasvim je opravdano da to svako sa strane razume, a ja ću vam reći to opravdavaju tako što na svaki naš koncert koji se dogodi u Nišu dođe mnogo ljudi sa strane. Ja već imam najavljenih iz Beograda, iz Sombora, iz Zapatena, iz Kikinde. Nećete verovati koji su to fanovi u pitanju. Iz Kaluđerice, Mirjeva, Zemuna. To su fanovi koji su ono istetovirani sa znakovima Kerbera, leđa, čuda, devojke, svakako. To je već masa nekih ljudi koje vodi naša misl. Mi ćemo nestati jednog trenutka, oni su mlađi od nas, ostaće te pesme, oni će s tim pesmama biti spremni za život na taj način. Gledaće tako, sve što im se događa gledaće na taj način. To je vaspitanje. Da, ali obeležili ste tu nišku rock scenu i ove godine i godišnjica, odnosno 10 godina od čuvenog filma Mi plačemo iza tamnih naočara o rock sceni u Nišu. I ono što sam primetila to je da mnogi akteri, bendovi iz tog filma danas gotovo da ne postoje. Šta je vas tu izdvojilo? Kako ste vi opstali? Teško je postojati. Treba čovjek da se prispita zašto ne postoji, zašto je uopšte krenuo da radi neke stvari. Šta je hteo od toga što je krenuo da radi i šta ga je sprečao da dalje postoji. Ja ponekad kažem, u svakom poslu je skoro doći lako do vrha i biti nešto. Znači, u svakom poslu budeš veliki. Ali opstati tu,
ne biti samo zadovoljan time što si došao do topa negde, nego opstati i biti veliki i nastaviti, to je teško. Tu nema recepta. Tu imaš ili nemaš. Bend je sreća da imaš, ja sam srećen čovjek što imamo ovakve ljude koji isto mislimo. I to je malo kocka. Da. Neke stvari se same dogode, nije sve propisano, nije sve predviđeno. Ja nisam znao, ja nisam ni razmišljao da ću ceo život da pevam. Uopšte nisam razmišljao, ja sam se samo zabavio. Meni se ovo samo sve događalo i događa mi se i dalje. Znači ja i dalje ne tempiram neke stvari, ali tempiram radi vas, publike koja od nas traži neki maksimum da to izvedemo na ovaj ili onaj način. I mi smo već gotovi, smo već u rokerovo davno da bi se ja nešto povlačio. Tako da nema nikakvog ni smisla, mi umiremo na sceni, mi nemo penzije, nemo ništa. To je, to je deo tog puta. Da. Nema kraja nikada. Da se vratimo malo i na vaše pesme, ja sam neke navela u samoj najavi. Jako mi je interesantna pesma Svetlana. I moje pitanje je koliko je zapravo Kerberova Svetlana uticala na popularizaciju jedne od najlepših ljubavnih pesama Mostarske kiše, ili mlađa publika i dalje taj stih koli ih ljubi ne bi mu zubi, da, i dalje vezuje za Kerber. Jeste, mi smo taj stih uzeli, potpisali ga sa zvezdicom. To je stih koji nas je povukao tu priču. Svetlana postoji. Svetlana fizički postoji sa imenom i prezimenom. Svetlana jeste simbol i metafora ljubavi. Jeste jedna od najljubavnijih pesama. Ja nisam sklon da upoređujem nas i ko je veći, ko je manji, ali jesam ponosan što imamo takvu pesmu i ona jeste napravila svoju priču, svoju dimenziju. Sasvim je drugačija, sasvim je nešto opuštenija. Pokojni Dragoljub Đuričić je to na svoj način svirao i on se, sećam se njegove radosti u toj pesmi. Kako ste napravili ovakvu pesmu? Tako da i taj aranžman bubnja, sve smo to nekako žvakali kad smo osetili da je to ta priča, kada ta priča izašla. Pa to je nešto, ne znam, to izađe, mi ne kočimo neku emociju koja iz nas izađe, koja je dobra, to je to. Nije planirano, ali dobro je, kao rodilo se, treba ga ljuljati normalno. Da. Nikako biti protiv toga. Velika pesma. Srećan sam što je naša. Da. Srećan sam. Kažete mi, evo, za kraj, šta niška publika može da očekuje? Pretpostavljam da će u subotu ovde biti sigurno tri generacije i bake, deke, roditelji sa decom. Šta oni mogu da očekuju na ovom koncertu? Pa sigurno prepoznatljiv Kerber. Mogu očekivati Kerber možda življi nego što ga očekuju. Možda kad kažeš 40 godina očekuješ neke čike tako koji nešto sede po stolicama i ono kao... Ali energija je ista. Ne znam šta, primaju infuzije neke. Ne, bit će to jako živ bend. Nas trojica smo ostali od početka, Tomica gitarista koga ste danas videli na presu, Bane klavijaturista i ja, to je od samog početka. Ovo su mlađi momci, ali sa dubokim stažom u Kerberu. Ninić gitarista preko 10 godina, Joško čini mi se 25-6 godina, on je iza Dragoljuba Đuričića došao u Kerber i tu je za ove što se mene tiče. Tako da dokle on hoće dotle će biti, to je to. Jedna grupa ljudi koja je spremila repertoar drugačiji, malo slavljenički, ima balada, nismo mogli se odreknemo balada. Na sreću oni koji mnogo vole balade, bit će balada, neće biti samo oj haj i tako dalje, udri, cepaj, bit će puno zvuka, bit će vizualnih efekata, ne preterano gostiju, samo oni gostiju koji su vrlo bitni za Kerber, jer mislim da mi ovaj put nismo hteli, ne mislim, nego smo se dogovorili da ne gušimo koncert sa gostima, promocijom gosti. Ovo je promocija Kerbera, promocija muzike koju sviramo i promocija ljudi koji žele život, promocija ljudi koji hoće malo da se raduju, hoće malo da pobegnu od stvarnosti, hoće malo da idu u te naše snove. Jer mi smo Petu stranu sveta kao muziku ponudili još na tom albumu, Peta strana sveta. Ima četiri, peta je izbor, sigurno. Sve četiri su greške. Peta je izbor, to je muzika. To je ono što te opušta, to je terapija. To mislim da imamo još uvek moći da to prenesemo nad publiku koja će doći, a publika to zna. Tako da, samo jedno lepo opuštanje. Probat ćemo da ne bude preterana gužva. Pokušali smo sa obezbeđenjem da to sve baš iz razloga što će biti tri generacije.
pa smo i neke tehničke neuslovne stvari skratili. Sve što može biti problem koncertu, mi smo ga malo uklonili, a koncert je zamišljen onako, malo bogatiji, bit će pesama koje nismo svirali ovih godina, bit će pesama sa početka, sami start, i bit će pesama koje su se već uradile, ali nisu na tim novim albumima, a već ih publika pozna. Tako da, biće kerbera. Biće noć muzike. A što se tiče tih gostiju, jesu to gosti iznenađenje ili publika može da zna? Ne treba da zna, onda nije iznenađenje, jer mi na osnovu gostiju nismo nikad ni pravili koncert. Jesmo onaj željen stadion gde smo morali da pravimo defile, jer je to mnogo zahtevno, bilo tu i PGP kompletan učestvovao sa svojim gostima koje smo i birali i tako dalje. To je druga vrsta priče. Ovo je priča slavljenička torta jedna, znači kerber će biti jedna torta, ja mislim da će tako biti. A znajte da i mi od ozgo jedva čekamo publiku da vidimo, da se zasladimo i mi sa publikom, jer publika je sve ono što nas kreće sve ove godine. A verujem da i Nišlije jedva čekaju vaš koncert. Hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Vama hvala što ste pratili emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Todorović.